I veliki pozdrav ljudi, Black Wolf ovde, a i danas snimamo Fallout New Vegas, bez modova, ova sam skinuo sinoć, tako da ne koristim samo radi edita, ovaj koristim radi komentarija, možda prilaženje misija, ovako imam ovu tetu, nije loša, baš se je fino namjestio teta po teta. Ovaj, teta Ifeta ili teta Jill i tako to. Ovaj, ja. Ovaj, danas ćemo znači se malo zabavati u Fallout New Vegas, to jeste malo ćemo snimati roka i na ove nekakva čudovišta, šta li već. Ali vi bište vas sporo trči kad ima pušku. A kako pušku odloži, kako onda brza komunja. Biže se, humalne rekrsta, tamo se rimuje s nečim jako ružnim, ali ima mlađe djece pa neću da psujem. ček vidimo da li ima ikoga. Poink, tum, poink, tum, nema nikoga. Dobro, mislim ima neke ovi kojota, kerova, vukova, šta li su već. Pa zato provjeravam, jer znam više na pamet ovo. Aha, jedno ga gore. Pa znam ja ovo, balam više. Koliko sam ovo igrao čeć. Toing. Pum. E pa ne može ga s tim pogoditi. Ali stvarno može. A brate, kako puca, pa nije nuklearka isati. Obično je eksplozivna, koji ti je kurac, mislim, ono. Da se mi samo fino. Da se mi fino obezbedimo da nas neko ne ubije slučajno jer ima budala, a ja sam tek krenuo sa ovim, pošto mi je, mislim, drugi level, treći koji je već četiri, nevam pojma, šesti, deveti, deseti, trinesti, stoti, hiljaditi, ha! Ček malo, ček, povuce. Ako me da ovdje napadne, aha, pa evo ga i ovdje. Ovdje je kojoti, mojoti, ali ova roka. Ja vidi, a koji flash, brate, puca ispred njega ništa. Mora se malo približiti da bi ga pogodio, glupača glupa. No dobra, i ovdje su izgleda ženske malo glupe, čak i u igrici. E, hajde ovoga bar pogoditi, a vidi, viš te sladak. E, jebi ga, moraš da ideš. Mali cuja, buja. Ovaj, mislim, nadam se da vam se sviđu ovakvi klipovi sa... Ovako bez modova i to ću malo eto snimat, pa ono, mislim, kome se bude sviđalo, kome se ne bude sviđalo, šta ću mu ja, imam ovaj pištolj mali, ali on nije loš na izgled, ima ako bili okidač, ostalo sve crno i onako kao drvene ove drškice, prškice, kućkice, pičkice. A vidim da mi tributi dobro napreduju, dosta imam fini komentara, hvala svima koji podržavate ozbiljno, hvala vam od srca, ovo bi autosave, jebu mu pasmate, hvala vam od srca što podržavate moje klipove, to mnogo znači jer ipak provedem dosta, kudarim bar jedan od onih, ali obećao sam jednoj osobi da ću izbaciti jedan tribut, ali ta osoba ne mari, što sam rekao, nema veze, ja ću ga jednako izbaz, zato što se mučio oko njega, tako da, onaj, ali čekam bar da mi ili onaj Rambo tribute ili Steven Seagal da mi pređe 300 pregleda. Steven Seagal još malo, ja mislim 240 ima, a to može uz vašu pomoć brže da onaj, da ide, samo da malo podijelite, to je to, ovaj, i eto, mislim, to je bilo to što se tiče toga. To je bilo svega što se tiče ovoga klipa, a vi ostanite dalje uz moje klipove, bit će još bolji, još kvalitetniji, mada ne mre više kvalitetniji od ovih što sad pravi i malo, ajde, mislim, možda uvijek nešto bolje, ali tako je. Ovaj, tako da, to bi bilo sve, nadam se da vam se vidio ovaj klip, ako ste baš like, subscribe, dajte klipa ljudi, veliki pozdrav!